upravo da kažem ono što me ohrabruje da imamo proizvod, imamo tržište. Dosta toga treba još da se odradi i poradi pre svega na efikasnosti i na otvaranju nekih novih tržišta. U prvoj polovini godine smo imali dosta slabiji plasman i prodaju u odnosu na prethodnu godinu, tako da ono što planiramo do kraja godine da plasiramo proizvode, da dođemo do novca nekim obrtom tih naših proizvoda, ne uzimanjem kredita, znači poštovaćemo strogo UPPR, to nam je zadatak i cilj, kako bi mogli da revitalizujemo celu i proizvodnju i fabriku i nastavimo dalje. Danas će biti isplata plate, tako da idemo nekom dinamikom. Da li postoji jedan dugoročni plan otplate duga koji zapravo najviše opterećuje poslovanje kompanije? Tako je, mi smo po UPPR-u predvideli, u stvari u dogovoru i sa Vladom Republike Srbije i sa našim i bankama i državnim sektorom plan otplate duga, deo imovine se prodaje, deo mi vraćamo. Mogu sa ponosom da kažem, juče smo imali sastanak sa Poreskom upravom gde smo predsednik nadzornog odbora i ja prisustvovali tom sastanku kod direktorke Poreske uprave i pohvaljeni smo da prema državi izmirujemo bukvalno gotovo sve poreze, da ide to jednom normalnom dinamikom. Državna smo firma, to je veliki uspeh i veliki korak u odnosu na ono što je bilo ranije.